Šetate često? Šetamo i evo, zgranuti. Ko je ovo polomio? Baš komentarišemo da je to neko sigurno da je polomljeno, neko je polomio namjer. Generalno uveče se prošetite, puno omladine ovde sedi na stepenicama. Tu ovo, je za, ovo je sramota. Pogledajte najniže, sve je polomljeno. 10, ja sam snimio sve. Sve. Strašno, strašno. Znači to je nes, bez komentara. Čija ruka to može da uradi? Alkohol, droga? Alkohol i droga, verovatno. Treće ne postoji? Treće ne, ne. Neko treba kontroliš? Ipak da. Da prošeta malo uveče. U večernjim časovima ima puno ljudi zrelih godina koji se ovde šetaju. Oni su to populacija samo, znači verovatno, tako da kažeš, mladi ljudi, nekad, ali ima tu svačega. Verovatno je nekad posle ponoći to. Kad nema ljudi ovde, kad nema nikoga. Da, oni i kad dođu ovi da. Mladi. Da, na ovim stepenicama posebno tu. Žalosno, evo, žalosno za evo, ovo. Evo sad baš komentarišem. Ovo je strašno. Žalosno. Evo pogledajte ovde, čekaj. Ali ovo je naše. Mi uživamo u ovome. Napravili smo zbog nas i zbog... Da uživaju ljudi ovde. Hvalimo se Kejom. Nema lepše Keje u državi. Evo idemo sad od Ozdina. Idemo i gledam redom i ne mogu da verujem. Kad pogledam na niž, evo, do Ljubavnog mosta... Tragedija, ovo je tragedija, ovo je masakr. Ja kažem, mi šetamo stalno. Kakvo Vranje, kakav Leskovac, kakav Niš, ovom što mi imamo ovde. Ja sam svake večeri. A ubijamo sam. I sad baš vidimo da slikate nešto, rekamo šta li se, i tek vidimo da je sve to drveće ispolomljeno i da je to stvarno katastrofa. Da, ali je najžalosnije što su to mlada stabla. Pa to mogu da polome. Tu bes iskaljuje. To je samo u pitanju alkohol, pretpostavljam, i ništa više. I šta da se... Trebalo bi neko šeta malo noćas, taj neko zna ko je. Tako je, posle 21. 21 ima populacije naših godina, znači ljudi koji šetaju, jer je veoma prijatno, ali ovo je u nekim satima za jutarnjim. Katastrofa. Ovo je katastrofa. Katastrofa je ovo što su uradili. Jedno drvo da je polomljeno je katastrofa, a tek ovo je, znači nemam reći. Masakr. Masakr napravljeno. Ali kad sam pogledala u nizu, najniže, strašno, bez komentara.